Ovo je kulinarski izazov. Dobrodošli. Danas učestvuju starija sestra Melisa i majstor kuhinje šef. Ali ne mislite valjda da je to sve? Ima još omiljena baka. Hajde da saznamo šta želi mali Tyler. Već sam smislio šta želim. Hoću tortu, spremajte. Odlična ideja, Tyler. Hajde, ja krećem prva. Već znam šta da spremim. Imam kore i fil. Treba sve to spojiti. Da, dobila sam tortu. Stavit ću je u stakleni okrugli kalup. Dodat ću jestive slatke ribice, školjke, morske zvezde i alge. Nakon toga sipat ću plavi žele. Tako je. Zatim treba malo sačekati. Dovoljno je par minuta. Gotovo. Hajde da proverimo na žele. O, stvrnulo se odlično. Prvi sprat torte ispao fantastičan. Šefu je ostalo malo želeja. Sad ću probati. Ej, šefe, šta vam je? Dajte mi. Ali to je moje, ne može. Uopšte ne poštujete starije ljude. Dobro, eto vam. Ups. Zbog vas sam pala. Zašto ste pustili tanjir? Sad sam sva u želeju. Neću vam to prostiti. Ma dajte, šefe. Sve u redu. Ja ću napraviti svoj žele. Koristit ću med. O, da, tako je lep. Obožavam. A čime se bavi Melisa? Ja pravim potrebni oblik za tortu. Još malo, ovo nije potrebno. Treba mi ravan polukrug, tako je. O, ne treba ti to? Dobro, onda ću to sve uzeti sebi. Da, treba će mi za moju tortu. A sad ću sipati žutu glazuru preko. Odlično. Ispalo je baš sjajno i sočno. Svaka mi čast. A ja ću odseći višak od marshmallowa. Ovo može da se pojede? Da. Sad ću staviti marshmallow na tortu i ostaviti mali krug. Wow, kakva lepota. Šefe, a šta je kod vas? Moja torta je sigurno zanimljivija. Sipat ću fil u kalup. Zatim staviti koru od želeja. Ponovo fil. I opet kora. Da, a sada sklanjam kalup. Pogledajte, ispala je mala torta. Preliću je plavom glazurom. Mora da prekrije celu tortu. Sastavit ću tortu i to je to. Pogledajte. O, šefe, vaša torta je tako prelepa. Ima morsku temu, izvrsno. Ne dirajte mi tortu. Sklonite svoje ruke. Moje torte ne sme da se dodiruje. Zabranjeno. Pa dobro. A ja imam tortu u obliku pčelice. Gledajte kako slatko. Nije loše. A moja torta je u obliku ovce. Dodat ću još par detalja i to je to. O, ispalo je preslatko. Tyler će sigurno biti oduševljen. Hajde da mu pokažemo naše torte. Prijatno, dragi. Wow, sve izgleda tako super. Odakle da počnem? Tačno. Želim da probam ovu ogromnu tortu sa želejom. Ovdje su odmah dve torte. Jedna veća, druga manja. Wow, to je jako ukusno. A kakva je druga? Ove su neverovatno dobre. Sjajan početak. Idemo dalje. Sad ću probati tortu u obliku pčelice. Što? Unutra je med? Kako cool. Obožavam med. To je zaista dobro. Med je tako sladak i lepljiv. Vreme da probam posljednju tortu. Izgleda jako slatko u obliku ovce. A kakav je ukus? Nije loše, ali ko će pobediti? Težak izbor. Izabrao sam šefa. Da, znala sam. Ja sam najbolja. Jel vam jasno? Baš sam gladan, spremite mi sandvič. Jel može? Hej, da li me uopšte gledate? Ne? Hej, ja sam ovdje. Odmah mi spremite sandvič. Dobro, Tyler. Od čega da počnem? Piletina. Odlično. Sad ću je iseći. Napravit ću lepinje od nje. Pokrit ću folijom i istući. Odlično. Zatim ću dodati biber i sos. Nakon toga ću uvaljati brašno, jaje i prezlu. Odlično. Posle toga ću ispržiti to. Šefe, ovaj put će pobeda biti moje. Ko ti je to rekao? Neću ti dozvoliti da pobediš. Hvala na vičlama, Melisa. To
To će mi trebati za moj sendvič. Odlično, na redu je paradajz i drugo povrće. Odlično. Moj sendvič će biti zdrav i sočan. Dakle, ispržit ću višle, zatim hleb. Stavit ću sve sastojke u tiganj i preliti sve jajima. Dodat ću malo sira, paradajza, avokado, kečap i sen. To je to. Moj sendvič je spreman. Pogledajte. Bako, kako vam se čini? Da li je ovo sigurna konstrukcija? Ups, izvini. Dobro, treba nastaviti da kuvam. Već sam napravila tost u obliku medvedića. Pogledajte kako slatko. Vreme je da sastavim sendvič. Sir, zatim salata, paradajz, zatim kuvano jaje i slanina. To je to. Pogledajte, moj sendvič je spreman. Melisa, šta si ti smislila? Ja sam već ispržila piletinu. Pogledaj, izgleda jako dobro. Stavit ću na tanjir, koristit ću piletinu mjesto hleba. Preko ću staviti slaninu, sir, višle i sos. Da, to je to. Tyler će biti oduševljen. Probaj, mali. Šta ste spremili? Probat ću prvo najveći sandvič. Wow, tu ima toliko svega. Svaki sloj je nevjerovatno ukusan, sviđa mi se. Što dalje da probam? Neka bude ovaj sandvič. Baš je sladak. Kakav je ukus? Prelepo, ali previše banalno. Šta je ovdje? To je nešto neobično, probat ću. Wow, kako ukusno i hranljivo. Da, sestra je pobedila. 100%. Znala sam da je moja ideja najbolja. Juhu! Sad mi spremite kajganu. Jel može? Naravno, treba će mi jedno jaje. Razbit ću ga u tiganj. Tako je, sklanjam ljusku i čekam. Wow, pa to je jednostavno. I ja ću raditi tako. Ups, pa može da prođe. Bacit ću odmah 10 komada. Tyler raste, treba mu velike porcije. Melisa, šta tu radiš? Dobro, neka je. Ja ću napraviti kuće od pirinča i dodati par detalja. Preko stavljam svoju kajganu i sve spremno. Pogledajte. To je preslatko. A ja sam napravila klasičnu kajganu. Ukrasila sam je kukuruzom. To je to. Tyler, probaj. Kako odvratno, to neću jesti. A što je ovdje? Kako slatka kajgana. Probat ću. Da, to je jako ukusno. Cool. A što je ovdje? Šta? Kuće spava ispod čebeta. Preslatko. Čebe je baš ukusno. Ali ko će pobediti? Odlučio sam, to je baka. Da, to je moja prva pobjeda, dragi. Hvala ti. Srećna sam. Ćao svima, to je izazov roza hrana protiv plave. Danas će Billy i Mabel odlučiti koja je ukusnija. Kakav sudar. Izvini, Mabel, ups. Dobro, puštam te. Hvala. Kakav lep žele. Da, samo što je sa mentom. Sad imam ledeni dah. Cool. Hoće ja da probam svoj žele u flaši? Tu je toliko lepih šaranih bombona. Da, oduševljena sam. Prelepo. Sviđa mi se. Šta je to bilo? Izgleda da sam našao nešto zanimljivo. Ovaj žele je mnogo veći i ukusniji. Da, blago meni. Od uvek sam znao da je plava hrana najlepša. Kako cool. Tu još žele od voća. Ne mogu da verujem svoj sreći. Jedva čekam da probam. Da, to je prelepo. Oduševljen sam. Mabel, jesi već probala svoj žele? Ne, to treba hitno popraviti. Jedan žele od jagoda, a drugi od malina. To je divna kombinacija. Neverovatno. Želim još. A šta ako spojim ukuse? Da? Tako je duplo ukusnije? Divno. To je
Eto, završila sam. A sad ću probati žvaku. Samo što nikako ne mogu da je istedim. Hajde! Ajde, stiskaj jače, bre. To nije teško. Ili jeste? Jao, ne mogu ni ja da iscedim žvaku. Hajde, Mabel, još malo. Znam šta da radim. Vreme je da iskoristimo svoju super moć. Da, moć munje. Odlično nam ide. Da, hajde još. Još malo. Da, svaka nam čast. Sad imamo toliko žvake da će nam biti dovoljno do kraja života. Ova žvaka je tako zabavna. Da, jedva čekam da je probam. Tako je smešna. Da, jako zabavna. Vidiš šta mogu uraditi sa njom. Tako se razvlači. Wow, i ukus je super. A jel se tebi sviđa, Mabel? Ne znam, još nisam probala. Wow, to je zaista ukusno. Najlepša žvaka na svijetu. Vidim je balon. Kako je veliki. Jo, šta se dešava? Mabel je odletela. Hej, drugarice, gde si krenula? Ideš i ti sa mnom? Mabel, pusti mene! Jesi spreman za novu porciju slatkiša? Naravno, pitaš me. Već vidim lep taki za sebe. Obožavam taj čips. Samo što sam zaboravio da je taj čips jako ljut. Ne, hitno moram popiti nešto. Da, sok. To mi treba. Kakvo olakšanje. U redu sam. Dobro je. Hoću i ja da probam žele nudle. Sigurna sam da će mi se dopasti ove roze nudle. Jedva čekam da probam. Prelepo. Ukus je super. Da, tu je još i šećerna vuna. Ekstra. Sad ću probati. Da, kako slatko. Spremna sam da naduvam balon. Vidi. Odličan balon, Mabel. Dobro, a ja ću probati. Kolači. Odlično. Wow, ovdje je baš ukusno punjenje. Obožavam ga. Ovaj belly fil je najlepši. Ekstra. Mogu dodati još bombone. Tako će biti još ukusnije. Da, tako je. Kakav užitak. Najlepša kombinacija na svijetu. Ovu bombonu još nisam probao. Ne. Kisela je. Mabel. Billy, hajde da plešemo. Vidi, našla sam čips sa jagodama. Takav još nisam probala. To je prelepo. Jeste nekada jeli čips sa sladoledom, Sigurna sam da će to biti prelepo. Da vidimo. Da, znala sam. Savjetujem svima da probate. To je jako slatko, moram popiti nešto. Kakvo lepo piće. Kako si ti, Billy? Ova bombona je bila jako kisela. Treba naći još nešto. Na primjer, ovu zabavnu žvaku. Da. Baš je dugačka i ukusna. Znači, Mabel je smislila genijalnu ideju da pomeša čips sa sladoledom. Hoću i ja da smislim neku zanimljivu kombinaciju. Šta ako probam žvaku sa ovim sirupom od mente? Izgleda da sam napravio grešku. To je previše ljuto. Billy, jesi li u redu? Izgleda da je tvoj eksperiment izmakao kontroli. Dobro, dok Billy dolazi sebi, probat ću ove zabavne žele oči. Super, to je jako ukusno. Kako nisam primetila krofnu? Sve vreme je bila ispred mene. Baš je ukusna. Da, ja sam u slatkom raju.
Billy, probudi se, inače ću pojesti sve bez tebe. Hej, hoćeš da probaš? Da, hvala. Baš su ukusne. Da, i meni se sviđa. I ja imam roze bombone. Probat ću još. Dakle, šta imam ovdje? O, počet ću od burgera. Izgleda jako ukusno. Ne sumnjam da će mi se dopasti ukus. O, da. Dajem mu 10 poena. Znao sam. Oho, i ja bih htjela da ga probam. Šta mi je? Da, i ja imam roze hranu, okej. O, kako divna piletina. Sad ću je probati. Aha, wow, predobro. I drugi deo ću pojesti. Ekstra. Zadovoljna sam. Znaš, mislim da je vreme da popijemo nešto. Živeli, Billy? O, da. Ovaj sok je prelep. Da, slažem se. Mnogo ukusan. Oduševljena sam. Baš osvežava. Dakle, je vreme za pomfrit. Samo što mi ovaj roza sos deluje sumnjivo. Ne, pogrešila sam, baš je ukusan. Blago nama. Imamo najlepšu hranu na svetu. O, da. Neverovatno. Onda ću i ja probati svoju piletinu sa sosom. O, da. Kako je hrskava i sočna. Znate šta još nisam probao? Plavi hot dog sa plavom višlom. I mirisnu picu. O, da, to je odlična ideja, Billy. Kako je odmah nismo primetili? Pizza je jako ukusna. Da, hoću i ja da pojedem ovu picu. Baš je lepa. Ne mogu da se zaustavim. Ostalo nam je malo vremena. Moram pojesti što više plave hrane da bih pobedio u izazovu. Predaj se, nemaš šanse. Ja ću pobediti. Prejao sam. Nerešeno.